Hvala, ovo je da se hvalim u Beogradu. Inače, nemate pojma ko sam ja. Šta ima veze, ni ja nemam pojma makedonski. Biće nam super večeras. Pitao sam prvo, da li ljudi znaju srpski jezik u Skoplju. I znate šta su mi rekli? Znaju ljudi u Skoplju srpski jezik. Svi Albanci znaju srpski jezik. Tako da, dobro, kako da vam kažem nešto što ćete razumeti. Kosovo je Srbija. Ne, nema veze. Pričat ću sporije i glasnije kako biste me razumeli. Ponašat ću se znači prema vama kao što se roditelji ponašaju prema svojoj deci. Ajde sad neka podigne ruku onaj ko je roditelj ovde. Evo, ti dižeš 2 ruke, ti se ne skidaš, nema veze. Ali, jel ste provalili kako se roditelji ponašaju prema deci? Ne kao da su mala, nego kao da su gluva i retardirana. Sine, fuj to! Fujto. Zvuči kao ministar iz Sarajeva, gospodin Fujto Osmanagić danas sa nama. Pa kao, ili kako se ljudi obraćaju svojim kućnim ljubimcima. Šetaju sa psom, pas se po kaki i oni kažu psu, nismo se tako dogovorili. Znaš, kao čovjek kad kupuje psa, ostavlja ugovor, razumeš, kao čovjek se potpiše, pas ostavlja otisak.